Kao što smo već bezbroj puta rekli, svi poljoprivrednici su nesmetano obavljali svoje poslove, bez obzira na nedavno završeno vanredno stanje, kao i posebne uslove, tako da su u roku posejali kukuruz, soju, suncokret, pšenicu, kao i ostale kulture. Tako da se čeka sad prestanak padavina, pa da se odradi i redovna zaštita. Svaka godina je posebna priča, što se tiče ove godine, za sad su poljoprivrednici zadovoljni. Generalno je dobro uspjelo, sad je baš je, setva je odrađena dobro u ovoj vanrednom stanju, u ovoj koroni. Znači, nicanje je dobro. E sad, ova će kiša pomoći će nekoj pšenici. Nekoj pšenici, znači, ko je malo bolje odradio, ko je malo više s tom hemijom bavio, ko je malo više bacio đubrete, pomoći će. A što se tiče kukuruza i suncokreta, to je već se radi tretiranje, prskanje, znači to je već u ovoj meri, ja mislim da je dosta odrađeno, ali dobro, nema veze, to će se odraditi, odradit će se, to nije problem, samo kad je ova kiša pala. Po rečima ratara i uzgajivača kukuruza, za njih će ovo biti prosečna godina, jer po njihovim rečima, 2018. i 2019. godina, bar što se tiče kukuruza, će se dugo pamtiti. Pšenica ajde tu i tamo, ali što se tiče kukuruza, ja mislim da se takve dve godine retko da će se ponoviti. Što se tiče kukuruza, imamo ga zasijano na 100 hektara. Normalno, lepo je bilo nicanje, sve u toku je zaštita od korova. Posle toga, naravno, ide međuredna obrada i to je što se tiče danas. Sve ostalo je do količine padavina i do vremenskih uslova. Da kažemo još jedan put da su sve prolećne setve završene i da se po poljima u Sremu trenutno izvode redovni tretmani zaštite.